U narednih nekoliko minuta analiziramo aktuelnosti sa društvenih mreža. Ako slavite Svetog Luku, čestitamo slavu. Ako volite maskembale, možda je stara keltska Nova godina koja se proslavlja 31. oktobra i 1. novembra prilika da izaberete svoj kostim. Kod nas taj drevni praznik dobio je naziv Noć veštica i svakog 31. novembra ista pitanja i javna polemika. Sveti Luka ili Noć veštica? Stručnjaci imaju objašnjenje. Svaka kultura je implementirala u svoj deo, pa i pravoslavlje, nešto je prihvatilo poput povorki vertepa ili ove čestitara u oči Božića, maskirani koji idu, a ostale maskirane grupe koledare je izbacila. Ljudi na ovom području, ukoliko nisu katolici, sutra je običan dan i samo ovaj dan, ne znam, Noć veštica, ili jednostavno jeste uvozni produkt sa zapada koji su uveli mladi, nekritički prihvatajući sve što dolazi sa zapada. Čuli smo šta kažu stručnjaci, a kakav doživljaj pomenutih praznika imaju građani. Poslušajmo njih. Ja to zovem Sveti Luka. Kod mene je to Sveti Luka, to je meni praznik, crkveni praznik, gde ljudi slave, a taj dan, drugi što ste vi rekli, ne bih da komentariš. Sveti Luka, kako? Noć veštica, ne. Nikako. Sveti Luka, normalno. Bilo je komentara i na društvenih mrežama. Mi smo izdvojili neke od njih. Zato što ne verujem u veštice, verujem u Gospoda Isusa Hrista. Zato što je Sveti Luka danas, Sveti Luka sneg do kuka. Pravoslavci slave. A mi smo povodom ove teme sproveli i anketu na društvenim mrežama i evo kako su se građani izjasnili. Dakle, 83% njih smatra da treba da se praznuje Sveti Luka, dok 15% misli drugačije. A čini se da je saobraćaj i sve što sa sobom donosi nezaobilazna tema u segmentu društvenih mreža i ona koju vi najviše komentarišete. Tako je i danas. Nećemo o gužvama i zastojima, oni su konstanta u Beogradu. Danas analiziramo bezbednost širom zemlje. Snimci i fotografije saobraćajnih nezgoda sve su učestali i čini se da ni pored brojnih upozorenja, kazni i kampanji bezbednost u saobraćaju nam nije jača strana. Ovo su samo neki od primera koje ste vi najviše komentarisali. Pešak u Smederevskoj Palanci pukom srećom je izbegao nesreću dok je prelazio ulicu, jer je automobil ogromnom brzinom prošao pored njega. U Novom Sadu, u Partizanskoj ulici, oboren je pešak na pešačkom prelazu. Intervenisala je i hitna pomoć. U Beogradu, u bulevaru Kralja Aleksandra, sudar tramvaja i automobila. Nema povređenih, ulica je bila zatvorena više od sat vremena, što je opet dodatno uvećalo saobraćajne gužve u našem gradu. I za sam kraj slika koja naspram prethodnik pokazuje i lepe trenutke u saobraćaju koji, nažalost, ipak nisu česta pojava. Vozač gradskog prevoza na liniji 309 u Kaluđerici pomogao je starijem građaninu koji otežano hoda da izađe iz vozila na svojoj stanici. U znak zahvalnosti gospodin grli vozača, a sliku su zabeležili putnici na toj liniji. Mi ovde završavamo za danas. Vi nam vaše predloge možete slati na Instagram adresi novas.tv. A kao što smo najavili na početku emisije, slikom ponovo idemo do Starog Savskog mosta, gde je za 18 časova najavljen skup građanskih aktivista protiv pomeranja ovog mosta. Tamo je naša reporterka Teodora Pivljanin. Teodora, šta se u ovom trenutku dešava?
Irena, pre svega moram da istaknem da je situacija znatno drugačija u odnosu na moje prethodno uključenje, makar kada je reč o masovnosti ovog protesta. Ono što se trenutno dešava, zapravo trenutno slušamo govore aktivista inicijativa Most ostaje. Do sada smo čuli Đorđa Miketića, Dejana Atanackovića, Marijanu Cvetković. Trenutno govori Srđan Ilić. Mi smo među okupljenim građanima videli i predstavnike opozicije, tačnije poslanike Pavla Grbovića, Srđana Milivojevića, ali i Aleksandra Jovanovića Ćutu. Pored mene je sada trenutno Maja Đurić, takođe iz inicijative Most ostaje, sa kojom razgovaramo o večerašnjem protestu. Evo, čuli smo govornike, šta je dalji plan, to je zapravo šetnja, ako sam to dobro razumela. Pa evo, mi smo došli da okupiramo most i da prosto ne odlazimo do pobede. Ja sam malo pre primetila jednu jako zanimljivu situaciju. Tačnije, tamo se nalazi upravo u onoj gužvi jedna kutija. Čemu ta kutija zapravo služi? Ja sam videla da se građani potpisuju. Za šta se tu zapravo potpisuje? Da li je u pitanju možda dežurstvo o kome ste vi govorili? Da, mi planiramo dežurstva od večeras pa u narednom periodu. Pozivamo ovom prilikom sve građane da nam se pridruže u ovoj borbi. Smatramo da je rušenje mosta apsolutno neopravdano, da je to jedna besmislena odluka koja se gura zbog stanara Beograda na vodi. Ne postoji ništa zakonski što je ispunjeno da opravda taj čin, tako da zovemo ljude da stanu u odbranu našeg grada, našeg mosta i pravne države. Gde će se zapravo dežurati? Da li će to biti baš ovde u parku preko puta stare autobuske stanice ili će to biti i sa one novobeogradske strane? Šta je plan za sada? Za sada, večeras i sutra smo locirani ovde sa ove strane i kako se situacija bude razvijala na terenu, tako će i naši planovi da se najverovatnije adaptiraju. Ono što je najnovija zapravo informacija jeste da svi smo negde očekivali da saobraćaj bude obustavljen sutra, odnosno tako je bilo planirano, ali smo danas dobili novu informaciju, a to je da će do obustave saobraćaj zapravo doći u subotu. Da li to znači da ćete vi zapravo od večeras pa sve do subote provoditi vreme ovde, a ne sa svojom porodicom, kako biste odbranili rušenje Starog Savskog mosta? Tako je, mi smo uporni, mi smo determinisani i dosledni našoj, da kažem, našem cilju, a to je da se izborimo da se most ne ruši i da nateramo prosto gradske čelnike da naprave jednu novu strategiju i da se pokrene jedan širok javni i stručni dijalog o tome gde bi novi most mogao da se sagradi. I evo, kratko, s obzirom na to da, kako što smo malo pre rekli, da je za subotu najavljena obustava saobraćaja, koji će biti vaši koraci ukoliko subotu ovde budemo videli mašine i ukoliko se to zaista i ostvari šta vlast najavljuje? Pa mi pozivamo ljude na mirnu građansku neposlušnost zato što je to naše pravo i zato što je to jedini mehanizam koji nam je sada ostao. Rekli ste mirnu i naravno mi se slažemo sa tim, a da li možemo očekivati radikalizaciju ovog protesta ukoliko bude bilo potrebe za tim? To sve zavisi od nadležnih institucija. Gospođo Đurić, hvala vam na ovom razgovoru. Hvala. Dakle, eto, da podsjetim, upravo čuli smo 4 govornika ovde na protestu, vidimo veliki broj građana koji su došli da odbrane rušenje Starog Savskog mosta. Plan za dalje jeste, uslediće tačnije šetnja preko Starog Savskog mosta. Tačnije, protest bi trebalo da traje sve ukupno sat i po vremena, ali tu neće biti kraj, kako smo čuli, dakle, od aktivista iz inicijative Most ostaje. Uslediće dežurstva, tačnije, biće formirani i oformljeni kampovi upravo ovde u parku preko puta stare autobuske stanice. Malo pre sam ispomenula, ako ste me slušali u pitanju, dakle tamo postoji kutija gde se upisuju građani kako bi se napravio prosto plan dežurstva i kako bi se most čuvao. Prema rečima organizatora, ova borba će itekako trajati, ali čuli smo i neke optimističnije poruke, to jeste da se oni nadaju da će ipak vlast shvatiti da nije potrebno rušenje mosta koji je zapravo potreban ovom gradu i koji može biti itekako koristan, pogotovo u gradu koji pati od kolapsa u saobraćaju. Istovremeno smo čuli danas gradonačelnika Aleksandra Šapića koji pak tvrdi da se sve, kada je reč o samom Starom Savskom mostu i njegovom rušenju i demontaži, radi u skladu sa zakonom. On tvrdi da Stari Savski most zapravo sprečava dalji razvoj grada Beograda. Međutim, aktivisti istovremeno i građani koji se trenutno ovde nalaze tvrde da ne postoje pravna rešenja niti bilo kakav plan za izgradnju novog mosta i to je jedan od razloga zbog koga se oni protive rušenju Starog Savskog mosta. Mi ćemo svakako
pratiti situaciju iz dana u dan i o tome vas obaveštavati u realnom vremenu. Toliko od mene, Irena. Hvala Teodora na oba izveštaja. Bila je to naša Teodora Pivljanin.